Šta ste po zanimanju? Autoelektričar treći stepen. Da li ovde na sajmu ima za vašu struku posla? Pa nevezano oko moje struke nema ništa, ali trudimo se da nađemo u bilo kojoj struci posao. Znači, nebitno, bitno je da se nađe posao. Koliko dugo čekate na posao? Pa oko 6 godina. Manje malo od 6 godina. S obzirom na specifičnost posla i školu koju ste završili, da li ste radili u struci da se ne bi zaboravilo? Nešto sam radio van struke, ali to je nešto oko 5-6 meseci. Ukupnog radnog staža 2 puta po 3 meseca preko ugovora. Kako ocenjujete ove napore filijale da se ipak mladim ljudima pruži posao? Recimo sad. Ocenjujem kao pozitivnu stvar jer je svima potrebno posao i nama mladima i ljudima koji su ostali bez posla.